Poštovani gledaoci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Potpisnici sporazuma sa narodom zahtevaju ostavke Aleksandra Vučića, Ane Brnabić, Maje Gojković, smene rukovodstva RTS-a i radiotelevizije Vojvodine i članova REM-a, kao i opšte izbore nakon od 6 do 9 meseci. Vlast ima rok od 30 dana. Ako ne odgovori, 13. aprila će biti organizovan veliki narodni protest u Beogradu. O ovome, ali i drugim aktualnim temama, razgovarat ću sa Borkom Stefanovićem, predsjednikom Levice za Srbije, ispred Saveza za Srbiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje snaša. Evo imamo dosta tema, pre svega ovo je najnoviji zahtev upućen, ukoliko ne dođe do ispunjenja, čuli smo veliki miting u Beogradu 13. aprila. Jeste, pa mislim, znate šta, i narod, građani su tražili da se stvari konkretizuju još više, da se uspostavi neki rok, da se da, mi smo se svi složili, dakle svi potpisnici sporazuma s narodom, dakle nije to samo Savez za Srbiju, tu su i ostale opozicione stranke i organizatori ovog protesta. Dakle, mislim na organizaciju 1 od 5 miliona, dakle, svi mi zajedno smo došli do zaključka da je sada pravo vreme da se zahtevi vrlo precizno predstave, kako ste ih vi pročitali. Dakle, da vlastima damo rok do 13. aprila, da tog dana cela Srbija dođe u Beograd, dakle, da to bude najveći skup do sada u okviru protesta 1 od 5 miliona i da cela Srbija u Beogradu traži ispunjenje tih zahteva, dakle da cela Srbija stane neposredno pre održavanja tog skupa. Dakle, ne treba građani da misle da je to dan D. Znači, to mi je jako važno da podvučem. Protesti će se nastaviti ako je potrebno i nakon toga i pre toga. Dakle, niko neće odustajati od bilo čega. To je jako važno reći. Nije to nikakav dan D. To je, rekao bih, kulminacija naših aktivnosti, svih nas zajedno, građana Srbije, koji tražimo drugačiju zemlju, dubinsku promenu ovog sistema, ispravljanje nepravdi, zaustavljanje nasilja, slobodu koja je oduzeta od građana Srbije i jednu šansu za normalan i prosperitetan život za sve naše građane. Dakle, sve ono što ova naprednjačka vlast je suštinski oduzela od naroda Srbije, 13. aprila, velikim, najvećim skupom u Beogradu, u okviru ovih protesta, pokazat ćemo da nećemo da odustanemo, da smo tu došli da tražimo ispunjenje naših zahteva, da je i predsednik Vučić i predsednica vlade, da su oni, što se nas tiče, neko koje bi moralo biti u službi građana, a ne uzurpatori i ljudi koji štite kriminal i otimanje države od ovog naroda, kao što jesu. Dakle, mi tražimo od njih da nama polože račun za sve ono što se dešavalo u proteklih 7 godina, za sve užase, za siromaštvo, za nezaposlenost, za masovni odlazak naših građana u inostranstvo, za oduzimanje slobode medija, za urušavanje institucija, stavljanje pravosuđa u naprednjački džep, zapošljavanje isključivo preko članske karte Srpske napredne stranke. Dakle, svi građani Srbije, narode, svi vas što tišti, što vas nervira, što su vam nepravde, što, evo, seku drveće po Beogradu, prave haos, peru novac, nameštaju tendere, enormno se bogate naprednjaci, dođimo svi zajedno. Umesto, dakle, pošto protesti 1 od 5 miliona su u stvari jedan protest. Dakle, to je jedan protest koji je sad razgranat na nekih 90 opština i gradova u Srbiji i mi u stvari šta radimo? Mi sada ceo taj protest okupljamo na jedno mesto u Beogradu 13. aprila. Dakle, građani i narode, idemo svi zajedno do konačne pobede, tražimo da vlast omogući slobodu medije i slobodne i fair izbore, 60 do 90 dana to mora da se sprovede. Bez toga prosto nije moguće učestvovati na izbore. Mi tražimo slobodne izbore, fair izbore. Dakle, nećemo učestvovati na fingiranim, nameštenim, unapred pripremljenim izborima od strane naprednjačke većine. Kao što smo rekli, bojkotujemo Skupštinu Srbije, Skupštinu Vojvodine, Skupštine opštine i gradova. Nećemo da učestvujemo tamo na mestima gde se unazađuju prava opozicije i građana, dakle oni predstavljaju narod, predstavljaju građane, mi tamo nećemo da sedimo, da njima dajemo neki privid demokratičnosti, kao da glumimo da je sve u redu u ovoj državi, da su naši predstavnici stvarno poslanici, a nisu. Prosto u ovoj zemlji su sve institucije otete, urušene od strane naprednjaka i mislim da građani potpuno podržavaju takve korake. Umeđu vremenu da iskoristim priliku da kažem da za nekih 5 sati ističe rok koji je Savez za Srbiju, ali i druge opozicione stranke u okviru 1 od 5 miliona dali famoznom Jutki u Brusu da podnese ostavku. To je 15 časova danas. Ako Jutka ne podnese ostavku, mi sutra
u 13 časova odlazimo u Brus, svi zajedno, i onda ćemo mi otići kod Jutke, dakle u opštinu, i tražiti da odmah podnese. Međutim, za sutra je i najavljen miting podrške upravo njemu, u njegovih pristalica. Šta će se dogoditi ukoliko se dve grupe nađu licem u lice? Ja sam video neke najave toga, međutim, nigde to nije zvanično ni objavljeno, niti je neko rekao da će se to stvarno sutra dogoditi. Nadam se da Jutka to neće učiniti, dakle da neće se toliko baš igrati i sa bezbednošću i sa nekom stabilnošću koja je pred nama u budućoj i slobodnoj demokratskoj Srbiji. On je čovek koji više nema šta da objašnjava, nema šta da saziva mitinge podrške, čovek koji je suočen sa ozbiljnim optužbama više žena za seksualno napastovanje i nasilje, i u tom smislu i zloupotrebu službenog položaja, i čovek koji zbog toga prosto ne samo što ne može da bude predsednik opštine, nego mora da se potpuno povuče iz političkog života i da se suoči sa tim optužbama na sudu, dakle da se on na sudu adekvatno brani, a ne da pokušava da utiče na sud, da i dalje u Brusu glumi lokalnog šerifa koji je zadužen za sve i svašta, da i dalje preti, da razni, po znacima navode, dušebrižnici Mariji Lukić i dan dana šalju poruke. Sada su te poruke malo i eksplicitnije i gore, u smislu nemoj da se igraš, završit ćeš ko Oliver Ivanović. Kako to vidite? Pa to je nastavak pritiska i pretnji, pošto na prednjački režim svaki grad ili opštine ima nekog manjeg ili većeg Jutku. Dakle, mnogi građani u Srbiji to znaju. Znate, imate recimo ovde jedna od gradskih opština, Grocka. Znači, gospodin Simonović je neko ko je optužen da je organizovao paljenje kuće Milana Jovanovića, novinar Žig Info u Grockoj. Čovjek je pušten iz pritvora, smeje se, uzme onu veliku kesu, videli ste, ulazi u auto, maše, niti je podneo ostavku, niti je smenjen, isto kao Jutka. Dakle, to su ljudi koji su, Zoran Babić i dalje direktor Koridora Srbije. Dakle, to su stvari koje pokazuju da Aleksandar Vučić nije spreman da se odrekne ljudi koji su nosioci određenih tajni o njegovom poslovanju, o njegovom režimu, da su to ljudi koji u značajnoj meri su verovatno doprinili ne samo dobijanju glasova, već pre svega kupovini glasova i omogućavanju ogromnih količina novca koji se slivaju u vrh Srpske napredne stranke, i zbog toga su nezgodni svedoci i neko ko se sada ljuti, pošto im deluje da ih Vučić puštan iz vodu. I sad on nije spreman da ih se odrekne, ali zato mi iz opozicije, dakle mi iz 1 od 5 miliona, Saveza za Srbiju, sutra dolazimo u Brus, početkom sledeće nedelje odlazimo u Grocku, dakle to sigurno, i tražit ćemo tih ljudi lično, direktno, znači ne idemo mi sad tamo da stanemo i kao ćuteći čekamo da se on smiluje da ode, nego idemo kao građani, dakle mi kao građani, ne kao, jer svaka opština je, podsjećam, opština ovog naroda. Dakle, to nije ničija privatna imovina, a ni slučajno stranačka imovina. Prema tome, na nama je, mi kao građani ulazimo da pitamo, alo, šta radiš ovde, čovječe, spakuj se, idi. Nema potrebe da glumiš predsednika opštine. Ako nije tamo u opštini, što je vrlo moguće, pogledat ćemo po kafićima, po restoranima, pošto voli čovjek da sedi u Brusu, ih nema previše, znate. Mislim da je mnogo pametnije da Jutka, takozvani Jutka, ispuni taj zahtev, da se povuče, da pokuša da u sebi pronađe mrvicu neke časti, mada sumnjam. A šta nam to govori što ova dva predsednika opštine nisu podnela ostavke? Šta nam to govori? Pa zato što su navikli, baš ih briga. Misle i znaju i vide da imaju zaštitu vrha Srpske napredne stranke i predsednika Vučića. Mislite da se oni tako ne bi ponašali da nemaju zaštitu predsednika Vučića? Pa znate šta, nema tu šta, pošto se Vučić u ovoj zemlji pita za sve. On je čovek koji ih je postavio. Ja ću vas podsjetiti, i Jutka je neko ko je zabetoniran na mestu predsednika opštine Brus, zahvaljujući Aleksandru Vučiću. Jer je Vučić rekao, ovo je super, ti ćeš mi donet glasove, ti znaš kako da kupuješ, da pritiskaš, da ucenjuješ, da nudiš radna mesta na osnovu članske karte, pa pogledajte Mariju Lukić, dođi da radiš, ali prvo potpiši. Znači, to je taj model koji funkcioniše u celoj Srbiji od strane ove vlasti. Bilo je toga i ranije. Dakle, da se ne lažemo. Ali nikada nije bilo u ovom obimu. Dakle, nikada nije bilo da bukvalno svako radno mesto u javnom sektoru vi morate biti član vladajuće stranke. A to znači ne da imate knjižicu, to znači da idete na autobusima, da kličete predsedniku, da
da se redovno odazivate, da dovedete još 10 sigurnih glasova, da omogućite tu piramidalnu šemu uticaja, pritiska i u suštini sprovođenja nelegalnih izbora i nelegalnih kampanja, gde se ljudi kupuju za brašno, za šećer, za dve crvene, gde se Putin, kad dolazi predsjednik Putin, koji inače, mislim, uvek rado viđen gost u Srbiji, prijatelj ove zemlje, ali vi dobijete 5 litara mleka, pake, dobijete 2000 dinara, oni ih potrpaju autobuse, pa pogledajte sad ovu turneju predsjednika Vučića, ne znam, u Sremu, dakle, u Mitrovici, ja sam slučajno bio na protestu u Pećincima, to je bilo preko 60 autobusa. Pa vi kada saberete, ajde da kažemo da nije bio svaki pun baš skroz, nekih je bilo 40-45. To znači da on u Mitrovici, na primjer u Mitrovici ili na nekim drugim mestima gde se sada ovih dana nalazio, u Smederevu recimo, on nije imao više od 500 do 1000 ljudi iz tog grada. Dakle, onda bi, recimo, u Mitrovici 2000 ljudi koliko je imao, on je morao da doveze 1500 ljudi autobusima. Zamislite vi to. A imaju 700.000 članova Srpske napredne stranke. Pa gde su vam ti članovi? Kako je moguće da vi ne možete nigde te ljude koji kao strašno veruju u vaš program, navodno, jako veruju u te vaše laži, izmišljotine koje prosipate preko kontrolisanih medija i ljudi ne dođu da pozdrave tog predsjednika. I predsjednika njihove stranke, jer on apsolutno više ne predstavlja predsjednika svih građana. Ali da li se stiče utisak da oni ne znaju u ovom trenutku šta će sa Milutinom, Jeličićem i Jutkom, s obzirom na to da su prvo rekli da je to napad na Srpsku naprednu stranku i na Aleksandra Vučića, ali nije prošlo 2-3 dana pa se pojavio u nekim tabloidima kako aplaudira Vuku Jeremiću, pa su ga onda svrstali i u taj tabor i sada se nekako čeka na neki naredni potez Srpske napredne stranke. Pa nema tu šta, mislim, predsjednik je izašao pre neki dan i rekao upravo je Jutka, to je napad na mene. I ako to nije zaštita Jutke, ja ne znam šta je. Mislim, čovjek je, pazite, cela zemlja traži da se taj čovjek skloni, koji je poslao 15.000 poruka, koji je ucenjivao Mariju Lukić i čini mi se 6 drugih žena da mogu da imaju posao u opštinskoj upravi pod uslovom da ih on volka i ljupka. Znate, mislim, i sad to je sve predstavljeno, podneta prijava, tužilaštvo počelo da radi, naravno, na vrlo diskutabilan način, vrlo otežano, pod pritiscima. Znate, u brusu sud, mislim, vi vodite kozu u kupus. Znači, dolazi Jutka u sud u brusu, zna sve od zapisničara, portira do sudije. Svi su ili rodbinski, ili partijski, ili interesno povezani. Dakle, to je, čini mi se, prava slika ove zemlje. Ono što Savez za Srbiju hoće i ono što mi želimo je da stvarno dubinski promenimo taj sistem. Nama su ove stvari samo ilustracija, kao neki primeri, ali mnogo je važnije šta mi hoćemo da uradimo. Dakle, mi moramo uvesti izborni sistem gde će se glasati za ime i prezime. Znate da ljudi znaju za koga glasaju. Drugo, uvešćemo mehanizme po kojima neće biti moguće da neko je nesmenjiv. Znate, moramo napraviti situaciju u kojoj se i lakše organizuje referendum i u kojoj se lakše građani izjašnjavaju protiv nekoga, a ne sad on je izabran i sad mi šta da radimo. To je to. Kao, mi smo sad osuđeni i sad ne možemo ništa. Umeđu vremenu taj čovjek može da, ne znam, izlije 2 tone žive u lokalni potok i baš ga briga, mislim. Razumete, ili da seksualno napastuje svoje sugrađanke. Mislim, to su stvari koje moramo duboko da promenimo, moramo ekonomski model totalno da promenimo, moramo da omogućimo da sudije biraju sudije, a tužioci tužioce, da uvedemo specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal, da uvedemo zakon o lustraciji od 90. godine za funkcionere, dakle za ljude koji su zloupotrebljavali državu i zloupotrebljavali zakone za ličnu korist i za korist sobstvene partije. Njima treba zabraniti bavljanje javnim poslom od 5 do 10 godina. Moramo zakon o poreklu imovine, ali ne ovakav, pazite, naprednjaci, moram to da kažem, daju predlog zakona o poreklu imovine koji kaže, poreska uprava formira specijalni tim, ok, to mogu da razumem, specijalni tim kaže će to da radi prema građanima. Znači, mi tražimo zakon o poreklu imovine prema funkcionerima svih stranaka, svih vlasti od 90. godine. Kod naprednjaka to nema. Tražimo da je zakon se odnosi na bivšeg ili sadašnjeg funkcionera i sva povezana lica, dakle sva rodbina. Ovde nemate to u zakonu. I šta je kazna po naprednjačkom predlogu zakona? Kazna je razrezat ćemo mu porez do 75% vrednosti
i podnećemo krivičnu prijavu. I to je to. A naš predlog, nas i Saveza za Srbiju, je nema da razrežemo mi pore 75%, nego se imovine koje, ponavljam, od strane funkcionera, bilo koje vlasti, nedokaziva, ta imovina se oduzima u ubrzanom postupku, prodaje i novac ide u budžet. A ne, pazite, sad neko ima, to meni, znate što, ovaj naprednjački predlog zakona o poreklu imovine mi deluje kao onaj, ako sećate, kako se to, ekstra profitu. Zakon kad su, ne znam, Bogoljub Karić i ekipa, pa i Tomislav Nikolić i Vučić, platili kaznu i zadržali imovinu. Nama nije cilj, nama u Savezu za Srbiju, da oni zadrže imovinu. Nama je cilj da oni imovinu koja je nedokaziva, koja je očigledno ukradena, jer ako vi ne možete da dokažete odakle vam pare, kao Jutka, ima 70.000 dinara platu, a vozi džip od 70.000 evra. I sad, razumete, sada će po Vučićevom zakonu Jutka da plati kaznu, znači ekstra profit, i on ostaje sa džipom, i on ostaje predsjednik opštine, i on ostaje gospodar celog Podkopaoničkog kraja. Zajedno sa ekipom iz Kruševca koja nas je napala krajem novembra meseca, razbila nam glavu, prosula zube, što sada mnogi zaboravljaju. Dakle, to se desilo, to su ljudi koji su došli Marije Lukić na vrata. I ona žena rekla javno. Bio mi Makragić i bila ova trojica koju sam prepoznala kao ljude koji su napali Borka Stefanovića u Kruševcu. A ti ljudi koji su nas napali u Kruševcu su pušteni iz pritvora. Oni sada slobodno šetaju. I da znaju građani koji nas gledaju, ja nikada nisam imao, niti imam bilo kakvo obezbeđenje. Niko u opoziciji nema obezbeđenje. Ljudi, mislim, ja znam da ljudi misle političari kao 100% imaju obezbeđenje. Nemamo obezbeđenje, slobodno hodam ulicom. Osvrćem se. Otkad su nas napali, osvrćem se, gledam iza sebe. Borim se 7 godina protiv naprednjaka. Dan i noć se borim protiv njih. Nisam se setio jutros da je ovo loša vlast, kao neki. Razumete? Nisam do prošle godine imao unosne ugovore, ne znam, i autorske ugovore, pa glumio umetnika i profesionalca i jedinku, pa sad ja treba njemu da se izvinjam, pa treba on meni da se izvini. Gde si bio 7 godina? 7 godina se tučem protiv Srpske napredne stranke, ne mislim bukvalno. Dakle, ljudi, pa nismo svi blesavi. Znate, sad tu postoji jedan segment društva građanskog, mali segment, koji kaže, e, ajmo sad ponovo nekog mesiju da izmislim. Znate, prvo smo bili beli listići, pa smo izmislili, ne znam, Belog, pa smo izmislili Sašu Jankovića, mislim, izmislili po znacima navoda, tipa, ja, on je divan, on će najbolje, onda su ga bacili u blato. Pa se sad odriču Belog, za kog su glasali. Pa sada hoće da izmisle nekog novog. I to je ono što najviše odgovara diktatoru i autokratskom režimu u Srbiji. Dakle, stranke su fuj, njih sklonite. Da, da kažemo da su svi isti i da nemamo nikog novog i bolje ovako kako jeste. Dajte nekog novog, dajte nekog profesora sa univerziteta da on nama objasni kako mi to treba da radimo. Pazite, dobrodošli ste, dođite u stranke, napravite svoje stranke, ajde da se ujedinimo. Mi u Savezu za Srbiju i u 1 od 5 miliona, mislim, ceo ovaj pokret, tu su sve opozicione stranke. Svi koji su potpisali sporazum sa narodom, za mene su prave opozicione stranke. Izvolite, potpišite. A nećete. Jer kao šta? Ma to je glupost. Mi hoćemo našu priču da guramo. Koju našu priču? Ovaj režim, ovaj sistem se može pobediti samo jedinstveno, bez podela, bez nekih frakcije. Znači, samo zajedno to možemo ujedinjeni. Zato su svi dobrodošli. I sad im to kažem. Dođite. Nemojte da mislite da imate neku posebnu agendu, pravite sobstvenu političku neku organizaciju u senci protesta. Dođite lepo da se udružimo. Neće vas građani nagraditi za takve proteste. Ja sam siguran u to i to se pokazalo kroz našu skoriju istoriju da je to besmisleno. Dakle, da se samo rasipaju glasovi i da sve to ide Vučiću u džep u suštini. I u Savezu za Srbiju imamo i dosta nepomirljivih razlika koje su se možda negde i pomirile. Pa vidite da nisu nepomirljive. Dakle, meni je to najsmešnije kada, mislim, tu ima sad mnogih poređenja. Ja sam i kod vas dosta o tome pričao. Znate, gori nam kuća, mi gledamo, ne znam, da li je, mislim da i Siniša Kovačević o tome govorio. Sad, da li je ono vatrogasno crevo ljubičaste boje ili je crvene boje, da li imamo kofice žute ili plave, mislim, to je bez... Gori nam kuća. Dakle, borimo se za fair, slobodne izbore, za slobodne medije, da omogućimo da ova zemlja najzad se pomeri sa mrtve tačke, da zaustavimo siromaštvo, nejednakost, propadanje, nedostatak solidarnosti. Moramo svi zajedno, jedan jedini procenat koji ode izvan tog zajedničkog fronta.
zbog svojih ideoloških, programskih posebnosti. Znate, kad neko nešto neće, lako nađe razlog. Da. Ali to, ponavljam, to će samo doprineti rasipanju glasova, rastakanju opozicione snage. Srpska napredna stranka i Vučić su i dalje najjači u ovoj zemlji, dakle imaju najveću podršku. Kada to kažem, neka znaju i građani da postoji nešto istraživanje što se zove approval rate, znači stepen podrške, ono prave podrške, odobravanja poteza koji su do tada povučeni. Tu Aleksandar Vučić ima 43%. Znači, ljudi, to nije nedostižno, kako da vam kažem. Ali ako nismo svi zajedno, ako vi pravite neke svoje kombinacije, dobit ćete 1%, 2%, 3%, nije bitno, to će sve ići njemu. Ti procenti će ići njemu. Zato moramo svi zajedno. Imamo mi sobstvene razlike, kako ste rekli. I te razlike ostavljamo za situaciju kad dobijemo slobodne, fer izbore gde svako može da kandiduje svoj program, pa onda da se takmičimo. A sada da se takmičimo dok se borimo za vazduh i za slobodu, onu bazičnu, mislim da je besmisleno. Da li je upravo 13. aprila odgovor opozicije, odnosno Saveza za Srbiju, na proteste, na pitanja građana, a dokle ćemo mi da protestujemo? I odakle taj datum? Eto, kako ste dogovorili taj? Pa znate šta, dogovorili smo svi zajedno, bilo je raznih predloga. U aprilu neki su prerano, mora se dati neki rok. Dakle, pre tog 13. ne bi ispunili taj rok koji dajemo vlastima. Mislim da je ovo najpogodniji datum, 13. april. Niti je prekasno u maju, niti je prerano, mislim da je u redu. Važno je da su zahtevi vrlo konkretni, precizni. Tražimo smenu REM-a, saveta kompletnu, tražimo smenu direktora RTS-a i glavnog i odgovornog urednika informativnog programa Nenada Lj. Stefanovića i Bujoševića. Tražimo ostavku predsednika, premijerke i predsednice Skupštine. Mislim da je to korektno. Nakon toga se ulazi u neki razgovor da ustanovimo pravila za slobodni i fer izbor. Nama su potrebni slobodni mediji minimum 9 meseci u ovoj zemlji. Da svako ima pravo da kaže za šta se zalaže, šta hoće, da bismo mogli ići na te izbore, po meni, jedino pod jedinstvenom listom. Jer i ta Srpska napredna stranka, tako oslabljena, pritisnuta narodnim buntom i nezadovoljstvom sa ulice, opet će biti jaka. Znači, moramo ih pobediti do kraja. Da bismo onda nakon te pobede počeli da uvodimo jednu normalnu državu, slobodu, institucije, slobodu izražavanja, medija, mogućnost da svako se takmiči sa svojim programom. Mi u Savezu za Srbiju hoćemo neke, rekao bih, potpuno drugačije stvari da uvedemo, neke potpuno drugačije zakone, neka nova pravila, stvari koje će omogućiti svakome da ima dostojanstven život u ovoj zemlji, da ljudi više ne rade za 200 evra. Naša politika je, ljudi, idemo na to, da mi idemo ka tome da nam minimalna plata bude 300-350 evra u ovoj zemlji. Šta će se dogoditi ukoliko... To je ono što kažemo. Šta će se dogoditi ukoliko se do 13. aprila ne ispune vaši zahtevi? Pa znate šta, do 13. aprila ako se ne ispune, onda cela Srbija u Beograd 13. aprila. To je moja poruka. Do 13. aprila ćemo... Čućemo se, ono što se kaže, slaćemo poruke, idemo dalje po Srbiji, govorimo na protestima po celoj Srbiji. Evo, ja sam u petak u Leskovcu sa Mikijem Aleksićem iz Narodne stranke. Dakle, bio sam u Pećincima, ljudi nas zovu stalno, sad su, mislim, i u Mitrovici i u Ivanjici, i na tim protestima dajemo podršku građanima koji su tu zajedno sa nama, nećemo odustati. Moja poruka njima je: nemojte razmišljati šta će biti ako ovo propadne. Dakle, ne da ne sme da propadne, nego naša energija i snaga je sada u našem jedinstvu i istrajnosti, i nema šanse, i ne smemo dozvoliti da bilo šta propadne, ali neka građani znaju. Ja, evo sad govorim u svoje ime, a verujem i u ime drugih u Savezu za Srbiju, ja ne idem nigde. Dakle, za mene nema rezerviši mi kupe. Ako ovo propadne, ja idem. Ovi koji ostanu, neka ugase svetlo. To je nefer, nekorektno, nepošteno prema narodu koji stoji u teškim uslovima u malim sredinama i protestuje. I sad ti dođeš i kažeš, ako ovo propadne, ja odo. Dobro, ali to nisu izjavili političari, to su izjavili... To su sve političari. Znači, kogod je na čelu političke partije ili ulazi u politički proces, znači formira grupu građana, građansku inicijativu, to je politička organizacija. Koliko znam, Nikola Kojo nije... Pa dobro, ali vidjet ćemo. Ili Dragan Bjeloglis. Nije isključeno. Hoću da kažem, ne možete... Ja govorim sad u sobstveno ime. Ja kažem građanima, ja u ovoj zemlji ostajem da se borim.
Ja nemam rezervni položaj i nemam rezervnu zemlju i ne idem nigde zbog njih, zbog SNS-a, da me oni oteraju iz sobstvene zemlje. Ako ćemo da se borimo i pobedit ćemo ih, onda moramo sobstvenim primjerom da kažemo, čekaj, gde ja da se sklanjam? Od koga? Od ovog ološa na vlasti, koji sve živo pokrade. Samo što, evo sada, što kažu ljudi, Goran Vesić je sve posekao što je više od metara i po. Evo upravo u 12 sati idete... Da, u 12 sati imamo akciju, dakle, mi iz Saveza za Srbiju, u stvari slobodni odbornici, dakle, ljudi koji bojkotuju sednice i Savez za Srbiju na Kalemegdanu, na mestu gde su posečeno ovo drveće, tamo ćemo se skupiti u 12 sati, svi su dobrodošli, da iskažemo svoj protest i protivljenje uništavanju ovog grada koji se besomučno sprovodi, a u suštini je paravan za pranje para. Ili je neka čudna psihološka obsesija Gorana Vesića da sve betonira, da svuda stavi fontanu ili da poseče sve što je više od metar i po. Da li to ima veze s njegovom visinom, ja ne komentarišem, ali po meni to svakako je vrlo štetno, vrlo loše i nije normalno. Znate, oni misle ako su dobili podršku na izborima da je to privatno vlasništvo. Nije ni Beograd, ni Srbija vaše privatno vlasništvo, vi ste službenici, barem bi trebalo da budete službenici i činovnici u službi građana, u službi naroda, oni su to zaboravili odavno. Dakle, oni su samo činovnici u službi sobstvenog džepa i moramo ih hitno poslati u istoriju gde ima i mesto. Po društvenim mrežama jeste zaista veliko negodovanje Beograđana upravo na seču drveća i na, kao što kažete, veliko betoniranje Beograda, s obzirom na to da i nemamo puno zelenih površina. Beograd jeste bio zagađen grad, svakako bi nam jedan od najzagađenijih... I sad je. Mislim, nikad nije bio prljaviji. Sjetite se kad je Dragan Đilas, to jest u vreme Dragana Đilasa, kad su sečeni stara bolesna stabla platana na bulevaru Kralja Aleksandra, tu u Beogradu, kako su se tada digli neki aktivisti, kako je bila, ljudi su se vezivali lancima za drvo. A ta stabla su bila, znači dokazali su nadležne institucije, instituti, da su to bolesna, trula stabla. Posađeni su novi platani. I sad odete na bulevar, platani su divni, stoje tamo. I sad uporedite to kad ste skočili da linčujete Dragana Đilasa i pogledajte sad Kalemegdan na šta nam linče. I Ruzveltovo. I Ruzveltovo i druge ulice. Dakle, oni iz druge strane Ušće, gde su isto posekli sve živo. I betonirali. Ja sad pitam, ajde ljudi, zašto sada samo na Twitteru komentarišete? Evo, u 12 sati smo svi tamo, dođite. Sutra u 1 sat idemo po jutku u brus, dođite. Znate, ima jedan mali deo ljudi, dosta bučan, koji rekao, a, vi ste svi smešni, ujedinite se, mi se ujedinili u Savez za Srbiju. Kaže, nemate program, mi predstavili program. A, pa nije to dovoljno, mi predstavili sporazum sa narodom, koji je još širi okvir okupljanja naroda u ovoj zemlji, koji je suštinski politički program, šta ćemo da radimo, kako garantujemo, šta dan posle Vučića, pa nije to dovoljno. Pa onda, mislim, ti neki, pa onda kažu, aha, to je sve bez veze. Znate, dajte nešto radikalno, da se radikalizuje protest. Onda kažemo, idemo u blokadu RTS-a. Onda ti prvi koji su govorili, dajte radikalizaciju, posle 20 minuta, pa ne mogu ja da stojim, ja se smaram, idem kući. Pa čekajte, mislim, ja tačno gledam šta rade ljudi. I onda kao, aha, 13. april, veliko okupljanje u Beogradu, dolazi cela Srbija. Ako Vučić ne podne 13. aprila, hoćete podneti ostavke. I to govore ljudi koji, to treba građani da znaju, koji su u jednoj manjini, koji nikad neće biti zadovoljni, koji apsolutno samo traže bilo kakav nedostatak, bilo šta da ukažu da to ne valja. Razumete, to neće promeniti prirodu protesta, neće ništa uticati. Znači, niti oni koga mogu da ubede, niti građani obraćaju pažnju, i dobro je da je tako. Ljudi izlaze zbog sebe, ne zbog nekog lidera ili nekog govornika. Ljudi zbog sebe izlaze. Dokle god mi budemo imali energiju da smo jedinstveni, da izlazimo, mi ćemo pobediti. Znači, zavisi od nas. A ti što stoje sa strane, ja od toga sam se nagledao ceo život. Šta god da uradite, aha, hoćeš sad ovo, a hoćeš sad ovo. A u stvari, majstore, ti bi da napraviš neku organizaciju političku u senci ovih protesta. Pa reci to slobodno. Meni ne smeta to. To je legitimno. Mislim, šta sad... Jedino je Srbija jedino mesto na svetu gde neko se bavi politikom na antipolitičkim osnovama. Ja to nikad nisam vidio u životu. Pa i ti si političan. Hajde samo da se još jednom vratimo na ove događaje u 12. Dakle, oni će poseći drveće da bi na tom mestu podigli jarbol.
Ne, gondolu. Gondolu, pardon. Gondolu, da. Koja je preskupa, koja je plaćena novcem građana Srbije, građana Beograda. Mi smo davno, dakle, već na početku ovog saziva Skupštine grada, a neki odbornici u prethodnom sazivu, mislim na gospodina Alimpića, to pošteno moramo reći, žestoko smo se protivili izgradnji gondola i seči drveća. Govorili smo o tome u Skupštini grada, govorili na konferencijama za štampu, nikoga to nije interesovalo. Znate, što kaže Alimpić, 6 kamera je stajalo, snimalo, niko nije reč jedno objavio svemu tome. I sada posekoše pola Beograda, sve ono što smo mi govorili da će da se desi. Sam ja pitao, i ne samo ja, i Nikola Jovanović i Dragan Đilas u Skupštini grada, gde će biti gondola, šta ćete poseći od drveća, koliko će da košta ulaznica, ko će to moći da plati, da li narušavate ambijent Kalemegdanske tvrđave time, objasnite nam zašto to radite. Oni kažu, ma vi ste zlotvori, vi ste lopovi, znači nema dijaloga, vi ih pitate, oni vas optužuju. I onda sada prave ruglo, kao što smo upozoravali da će da urade, i nikom ništa. I sad treba u tišini to da posmatramo. Ja neću u tišini. Ja ću 12 biti na Kalemegdanu, idemo tamo da pokažemo, ljudi, pogledajte šta radite i da to zaustavimo. Pozivam sve građane da nam se pridruže, nema još puno vremena, ali stići ćemo. Ali stići će do 12 sati. Svakako želim da vas pitam, juče je bila godišnjica smrti Zorana Đinđića, premijera. Ubistva, da. Ubistva premijera i lidera Demokratske stranke. Sa tim u vezi stiče se utisak da dolazi do svojatanja njegovog imena, ukoliko se slažete sa mnom. Zamenik gradonačelnika Gorin Vesić je rekao da, eto, da ukoliko bi bio živ, da bi se sigurno složio sa politikom Aleksandra Vučića i da bi bio uz tu politiku. Šta vi kažete na to? Pa toga, znate, uvek na taj odvratan datum u martu nekako izađu svi ti, ja ih zovem Zoran ljudi. To su ljudi koji govore Zoran, Zoran, o Zoranu Đinđiću. Mislim, i onda čovjek onako kad gleda pomisiju bi, pa mislim, Zoran Đinđić je imao 250.000 prijatelja. I to ono bliskih, intimnih prijatelja, ljudi koji su s njim ono svaki dan na Zorane, Zorane. Što je potpuna laž. I ne, ljudi, Zoran Đinđić za života nije mogao da dobije više od 7% glasova. Kada su ga ubili kao psa u dvorištu vlade, odjednom je postao popularan. Dajte da jednom podržimo ono što je dobro, ono što nas vodi napred, ono što oslobađa ovu zemlju i daje joj neku pravdu. Nama je neophodna pravda. Dajte da to uradimo dok je neko živ, a ne kada neko izgubi glavu. Kao Oliver Ivanović. Oliver Ivanović u njegovoj Mitrovici borio se čovjek tamo da dobije, ne znam, preko 10%. Borio se. Nije mogao nikako da izgura taj procenat. Kada su ga ubili, ne znamo ko, a obećali su da će to da istraže, kao što su obećali da će da istraže ko je dao nalog da se mi napadnemo u Kruševcu, da će do kraja da završe ko je kriv i ko je direktno odgovoran za paljenje kuće Milanu Jovanoviću u Grockoj, ništa to nisu uradili. Zoran Babić i dalje direktor Koridora Srbije. Pa ljudi, jel vi vidite šta oni rade od ove zemlje? Na svakom koraku, ja više stvarno nemam ni energije da to komentarišem. Mi treba da kažemo, mi hoćemo ovo da uradimo. Mi hoćemo ovo da promenimo. Dakle, dajte da jednom, naravno bili smo sinoć na šetnji kao davanje počasti ubijenom premijeru Zoranu Đinđiću. Uvek se iznerviram kad vidim koliko ga ljudi svojataju na taj datum, a znamo da nije bio omiljen, znamo da je bio najstrašnije napadan preko svih medija, ne samo tabloida koji je organizovani kriminal, već i ovih, po znacima navoda, naših medija. Svi su ga napadali, svi su ga pljuvali i sada govore o Zoranu Đinđiću kao o svecu. Ti isti koji su ga kaljali. Znači, to je licemerje. I to, po meni, to što radi Vesić, to nije priča o Zoranu Đinđiću, to je priča o Vesiću. Znači, Vesić kroz to što kaže da bi danas Đinđić bio uz Vučića, on priča o sebi. Znači, Vesić hoće da kaže, ljudi, to što sam ja preletač i to što sam ja večni drugi gradonačelnik Beograda, drugi, večni drugi, uvek broj dva i uvek će ostati broj dva, a inače ima Napoleonovo ubistvo na stolu, što je isto zanimljivo. Inače, Napoleon je bio, ljudi često misle da je on bio niskog rasta, Napoleon je bio oko 1,80 m, znači uopšte nije bio niskog rasta. Tako da tu mi malo nije jasno šta se tu dešava. Ali hoću da vam kažem, on kad kaže, Đinđić bi bio uz Vučića, on kaže, ja sam uz Vučića i to je okej.
što sam ja preleteo i plejada drugih članova Demokratske stranke, ljudi najčešće zbog kojih sada pljuju Demokratsku stranku, sad su u Srpskoj naprednoj stranci. Znate, i onda isto tako neki kritičari liberalni iz građanske Srbije, malobrojni, kada kažu zašto ne valja opozicija, to je meni fascinantno, oni koriste argumente iz tabloida. Znate, kao, Đilas nije dobar zato što je ukrao 500 miliona evra. Gde je ukrao? Šta je ukrao? To potpuno laži, besmislice. Gde ste to pročitali? Pa pisalo u Kuriru i Informeru. Sram vas bilo. Dakle, dokle god mi obraćamo pažnju na te laži, a kao ne obraćamo, kao to je smeće, a u stvari čitate. Čitate i napadate opoziciju tim argumentima, nemate ništa drugo. Ljude koji su glavu u torbu stavili 7 godina boreći se protiv ovog režima, čiju su decu spopadali po školama. Razumete? I sada neko do 2017. bio u hladovini i sad izađe i kaže, kao, nemate vi pojma, ja sam ono veliki opozicionar. U redu, opozicionarstvo i snaga političkog delovanja se pokazuje na terenu, u borbi protiv ovog režima. A pre svega u tome koliko ste spremni da izdržite sve što će da vam urade. A šta će da vam urade? Ostaćete bez posla. Ostaćete bez egzistencije. Vaša rodbina će ostati bez posla. Jeste spremni na to? Ja jesam. I ja sam ostao bez posla i moj rođeni brat. I ne samo ja, mnogi u Savezu za Srbiju. Mnogi, mnogi ljudi, kako ono kažu, obični članovi, što ja mrzim da to koristim, su debelu cenu platili za svoju opozicionu borbu. Debelu cenu da bi neko merio krvna zrnca sa strane koji se jutros probudio obasjan opozicionim suncem. E pa neće biti. Dakle, jako je važno da sačuvamo jedinstvo, da se ne zamajavamo takvim stvarima, da imamo svoj fokus na promenu ovog sistema, ne promenu vlasti, nego sistema, da omogućimo da u Srbiji je normalno imati razlike, normalno raspravljati sa suprotnih pozicija, da vam niko ne zameri, da niste neprijatelj države ako ste protiv nekog vladajućeg stava, aman, pa to je potpuno normalno. To hoćemo da vratimo u ovu zemlju. Borimo se za osnovne stvari. Nama, kao, što nema u sporazumu s narodom ekologije, što nema, razumete, isto važnih stvari, a zamislite da smo sve napisali, pa to je onda program jedne partije, a tu ima nas 50 aktera različitih političkih. Znači, ajde realno da stavimo stvari, da promenimo sistem, pa onda da svoje razlike istaknemo u prvi plan. Mislim da je to potpuno razumno, logično, ne vidim šta je tu problem. A mislim da to sa Đinđićem i Goran Vesić u stvari govori u ime te plejade, to mi je važno da kažem, ljudi koji su sada u tom taboru. I sad je bio ovaj dokumentarni film, sinoć, o ubistvu Zorana Đinđića i o svemu tome. I vi sad kad vidite te ljude, vi shvatite da ti ljudi koji su bili neki, ajde kažem, pravi ili periferni saradnici Zorana Đinđića, ne svi naravno, su sada u ovom naprednjačkom taboru. I naravno da je njemu kao svakom konvertitu, znate, onaj koji se menja i koji menja veru za večeru, ne mislim bukvalno, nego u političkom smislu, njemu je potrebno neko opravdanje. Ali kako je moguće da izjavi to, a dobro se svi sećamo kada je Aleksandar Vučić prelepljivao bulevar Zorana Đinđića ulicu u Ratka Mladića? Ma to, pa znate, oni kažu, ma to je politička borba, to nema veze. Pa to mi je kao, znate, kad ih ja tužim ili Đilas ili neko ove nazovi novine i nazovi novinare i urednike, neću imena da im spomenjam, onda oni kad se suoče sa time da ne mogu da dokažu te laži koje svaki dan prosipaju, onda kažu, pa znate, to je u žaru, mi imamo pravo, kažu, to je mi sad najnoviji argument, imamo pravo na stav. Pa nije to stav, to je laž. Znači, stav i mišljenje je jedna stvar, a laž i uvreda i pretnja, to je druga stvar. Pa nije sloboda laži, nego je sloboda mišljenja. A nije mišljenje ako ti kažeš, ej, ti si lopov, ukrao si 500 miliona, ili ne znam, tukao si majku svoje dece, ili ne znam, nasilnik si, ili ne znam, izgradio si svoje finansijsko carstvo tako što si gulio kožu građana Srbije, ili za mene kao postavljao si granicu na Jarinju i Brnjaku. Ja postavljao granicu na Jarinju i Brnjaku. Sram vas bilo. Granicu je postavio Aleksandar Vučić. Decembra 2012. kad je pristao da tu bude carinska ispostava i da se naplaćuje carina. Administrativni prelaz Jarinje i Brnjak i svi ostali, i Merdare i svi ostali, postoje od 1999. godine.
Zašto? Pa zato što je politika tadašnje Srpske radikalne stranke, a sada SNS i Srpske liste, bila da mi uđemo u rat tamo, pa kad su se onda povukli ljudi, kada su potpisali mir i povukli vojsku i policiju, e onda su njihova politika uspostavila administrativne prijave. To mi je jako važno da kažem. Znate, ljudi paušalno pričaju, ali od njih smo navikli da čujemo sve, sem istine, jer izgleda da istinu govore samo kad spavaju. Stigli smo do kraja, mora se da stignete u 12 na Kalemegdan, ali hajde samo još jedno da nam ponovite. Dakle, 12 sati Kalemegdan, sutra ste gde? U Brusu? Sutra smo u Brusu u 13 časova, idemo u opštinu Brus da pitamo Jutku zašto nije podneo ostavku i da to učini odmah tamo pred narodom. I ostaćete u Brusu? Koliko je, mislim, idemo tamo da tu stvar završimo. Tako je, a uskoro idemo i u Grocku, tako da i Sima treba da se spremi. Dakle, imate obaveza do 13. aprila. Pa znate šta, protesti se nastavljaju. Dakle, protesti građana, akcije, nastupi istaknutih pojedinaca, omladine, sindikata i opozicionih partija na protestima širom Srbije će se nastaviti i verujte da nikakvih tu problema nema, sve ide najnormalnije, kao što smo i mislili. Dakle, mi smo pokrenuli proteste, ali ih mi sada ne organizujemo, mi samo podržavamo. Ali prvi protest je napravljen, setite se, kada su nama otvorili glave u Kruševcu. I ja sam govorio na trećem protestu u Beogradu, to svi zaboravljaju. I ništa, potpuno normalno. A što ne bi bilo normalno? Šta? Kao ne sviđa mi se ovo, ono... Ono nije dobro uradio, ovo nije dobro. Pa u redu, plaćamo političku cenu za ono što nismo. Ali razumete, znači ljudi se uvek opredele, ali na slobodnim izborima, a ne na ovoj lakrdiji koju danas imamo. To je razlika. Mnogo vam hvala. Hvala i vama puno. Hvala i vama puno. Poštovani gledalci, čuli ste Borka Stefanovića, lidera Levice ispred Saveza za Srbiju. Vidimo se za par minuta opet u studiju. Ovo je serijal o prećutanoj istoriji. O svemu onome što su nas pogrešno učili u školskom sistemu. O činjenicama koje su nam prećutali. O svemu onome što nas lažu i danas. Španska serija uskoro završava. Nedavno sam čitao šetaćemo još 100 nedelja. Nećemo da šetamo još 100 nedelja. Nema šetnji do pola maja. 9. maja je dan pobede nad fašizmom. I okupe se i šta onda? Dođu opet, prošetaju i šta onda? I okupe se oni, onda dođu i Ljotićevci da se bore protiv fašizma. Na 9. maja. Ekskluzivno na našoj Balkan televiziji, regionalni informativni program Al Jazeera. Naša televizija, televizija istine, bit će izvor sveobuhvatnog informativnog programa, vesti iz zemlje, regiona, sveta, sve na jednom mestu, svakim danom u 12, 16 i 20 sati. Ostanite uz nas. Mlada studentkinja Gloria rešava da snimi film o fascinantnom ubistvu sveštenika za koje je osuđena naslednica imperije vina Altagracija. Nakon 20 godina priča ponovo dospeva na naslovne stranice novina nakon njenog izlaska iz zatvora. Meštanije se plaše, a misterija se produbljuje nakon novih neobjašnjivih ubistava. Kao i prilikom ubistva sveštenika, misteriozna žena obučena kao nevesta tajanstveno se pojavljuje na mestu zločina. Istraga dovodi Gloriju sve bliže rešavanju tajanstvenih ubistava. Gloria se zaljubljuje na prvi pogled u zgodnog predsjednika vinarije Solomona i od njega dobija podršku informacije vezane za misteriju. Gledajte seriju Tajanstvena žena, preponu obrta i uzbuđenja na našoj televiziji od 26. februara svakim radnim danom premijerno od 19 časova i reprizno od 13 i u 3 sata posle ponoći.
Poštovani gledalci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Zbog obaveza Borka Stefanovića na Kalemegdanu završili smo nešto ranije njegovo gostovanje, pa ću ja prelistati novine do kraja emisije. Kao i uvek, prelistavamo list Danas i list Blic. List Danas piše o šetnji i sećanju na ubijenog premijera Zorana Đinđića. Mi nazad ne možemo, moramo samo napred. Međutim, kapija dvorišta vlade je zatvorena pred građanima. Na platovu ispred Filozofskog fakulteta, sinoć u 18 časova, ponovo su se okupili građani, pišteljke i glasovi su zamukli, nije bilo muzike sa kamiona, niti se ko na njega peo da drži govor. Zatim, kao što smo i pričali sa našim prethodnim gostima, veliki protest u Beogradu 13. aprila, zahtevaju se momentalne ostavke predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, premijerke Ane Brnabić i predsjednice Narodne skupštine Maje Gojković. Zatim izbori koji će se održati nakon 6 ili 9 meseci. Opozicioni blok oko Saveza za Srbiju u Beogradu će 13. aprila organizovati veliki protest u Beogradu na koji će pozvati građane iz cijele Srbije ukoliko vlast za mjesec dana ne ispune njihove zahteve. Ako se tim protestom ne izvrši dodatni pritisak na vlast, verovatno sledi radikalizacija. Potpisnici sporazuma sa narodom nakon jučerašnjeg sastanka saopštili su da posle 3 meseca velikih narodnih protesta protiv vlasti pod imenom 1 od 5 miliona u više od 90 gradova i opština u Srbiji imaju samo jedan zahtev i to odlazak aktualnog režima i slobodni izbori na svim nivoima. Oni zahtevaju momentalne ostavke predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, predsjednice vlade Ane Brnabić i predsjednice Narodne skupštine Maje Gojković. Traže se izbori na svim nivoima koji će se održati nakon 6 ili 9 mjeseci u kojima bi mediji bili slobodni i ispunjeni ostali zajednički zahtjevi opozicije za fer i poštene izbore. Zatim, list Danas se bavi i dalje slučajem Marije Lukić. Niko nije odgovoran za objavljivanje ličnih podataka Marije Lukić. Poverenik za zaštitu podataka o ličnosti sproveo je nadzor u Brusskom domu zdravlja i osnovnom sudu u Brusu. Naravno, tužilaštvo u Brusu je lokalnoj policiji dostavilo zahtev za prikupljanje informacija o isključenju struje u Domu kulture u tom mestu, zbog čega je nestao signal kabelske televizije u vreme emitovanja televizije Prve život priča, saopštilo je Udruženje novinara Srbije, pozivajući se na izjavu tužioca. Napominje se da je 27. februara u emisiji Život priča gošća bila Marija Lukić. Također, list Danas se bavi i slučajem Milanka Šarančića. Naime, bivši direktor Železnice Srbije Milanko Šarančić juče je u ponovljenom postupku pred specijalnim sudom oslobođen optužbi da je zloupotrebom službenog položaja oštetio javno preduzeće sa saradnicima za oko 900.000 evra. Oslobođeni su i bivši pomoćnici direktora za Vuču i vozna sredstva ŽTP-a Beograd Zorana Milićević, zastupnik preduzeća Co-Rail iz Londona Milorad Čelibić i bivši pomoćnik direktora sektora za Vuču i tehničku dokumentaciju Dragoslav Pejčić. Šarančić i ostali optuženi su ugovorili nabavku 6 dizel električnih lokomotiva od slovenečkih železnica i 10 dizel motornih vozila od švedske kompanije Veden Rail i prilikom te nabavke oštetili Železnice Srbije za oko 908.000 evra. Zatim se i list Danas bavi i time da Zoran Babić i dalje vrši funkciju direktora Koridora Srbije i između ostalog možete mnogo toga pročitati u listu Danas. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Ostanite uz nas, slede najvažnije vesti.